I reci mi što planiraš posle Music Weeka, posle Nikolinog koncerta? Standardno kad krene leto, pogotovo od polovine juna pa do kraja avgusta nema stajanja, u smislu da smo svaki ili svaki drugi dan negde na gostovanju, svaki dan su nastupi. Još jedan projekat ću raditi ove godine, ali ne otkrivam puno, ne album, radit ću mixtape. Osnova tog mixtape-a ćemo biti moji producenti Ivke Đole i ja. Onako, to je prvi put da... Znaš šta je fora? Oni su, kad smo mi krenuli svi da radimo kod njih u studiju, dok su oni držali studiju to 2000, recimo 10. Rasta je snimao u tom studiju, Cvija je snimao u tom studiju, mi smo snimali u tom studiju i mi smo izbacivali pesme. Ivke Đole su tada radili svoje pesme, ali ih nisu izbacivali iako su bile ono pregotivne, precool. Te pesme, ali uvek su voleli više da rade za druge. A onda nekako kako vreme odmiče, puno je tih traka koje su oni snimili, za koje sam ja u fazonu, meni je mnogo žao da ovo ne ode dalje, da bar kao nek čuje 5 ljudi ove pesme ili 5000 ili 5 miliona, nije ni važno. I zato su se pojavili jednom već na mojoj pesmi, sa mnom na pesmi sada, kod Nikolije, i neka moja intimna želja i nadam se ćemo to da u nekom obliku ostvarimo, ne znam tačno kom, da eto sledeći projekat bude Ivke Đole i ja, odnosno Made in Balkan mixtape. To me nešto radi, ta ideja da prijatelji, saradnici urade jedan projekat zajedno, ceo.